Crvena streva. Znaš, Jakari, pošto živimo u šatorima, nismo svesni snage prirode. Ja često sanjam da sam životinja i da sam i noću u šumi. Medved koji sanja je pravo ime za tebe. Koja životinja bi hteo da budeš? Medved, naravno. Los! Los? Pazi! Oh, taj los je lud. Zašto je to uradio? Juri ga lovac, eto zašto. To je najponosniji oblak. Sklanjite se s puta. Pazi, ide pravo na nas. Ne, ne, stani, stani, stani. Jesi li dobro, Jakari? Jesi li se povredio? Mogao sam kičmu da slomim matora, budalo. Jesi li ti poludeo? Zamalo da pregaziš Jakarija. Zašto se vas dvojica muvate po šumi? Los mi je umakao zbog vas. Los? Zaboravi na losa, najponosniji oblačaj. Priroda pripada svima nama. Zašto se jurio tog losa? Već imaš dovoljno mesa. Klinac, šta ti umišljaš, kosi? Ne odlučuješ ti da li ja imam dovoljno mesa. Šetaj! Dosta je bilo, najponosniji oblačaj. Plemeniti lovac nikad ne bi gajio toliko nasilje u svom srcu. Ti ne zaslužuješ ovaj luk. Moj luk! Ne! Zažalit će zbog ovoga medvede koji sanja. Čitavo pleme će čuti za ovo. Za ime sveta, medvede koji sanja, baš me čudiš. Pes nije nikada ranije vodio tvoje dela. Nema više šta da se priča. Onaj ko slomi luk drugom lovcu mora biti kažnjen. To je jedan od zakona našeg plemena. Ako ti treba novi luk, medved koji sanja će ti dati ovaj. Jel' tako? Naravno, ako to sredi problem. Bio je to jako dobar luk, mada ga dugo nisam koristio. Ne, ja odbijam. Odbijaš? Ovo je pitanje časti. Naš zakon nalaže da medved koji sanja mora da prođe iskušenje crvene strele. To je smešno. O, ne crvenu strelu, ne. Tata, šta je to crvena strela? Jedan veoma stari zakon. Crvena strela se ispali u šumu i optuženi ne sme da se vrati u logor dok je ne pronađe. A ako je ne nađe, ne može nikad da se vrati. Budi razuman, najponosniji oblače, za ovako nešto se ne primenjuje crvena strela. Ništa nije važnije od ponosa jednog lovca. Taj luk mi je mnogo značio. Ovo nije fair, ti samo hoćeš osvetu. Pravila su takva, Jakari, i ti bi to znao da nisi po čitav dan u šumi sa matorim idiotom. On je moj prijatelj. Dosta, ne želim svi da se svađaju zbog mene. Prihvatam izazov najponosnijeg oblaka. Naći ću tu strelu. Vidim ti brigu u očima. Ne brini, neću ispustiti tu strelu iz vida. Vidjet ću kuda ide i onda ću je naći i vratiti se u logor. Dobro. Evo crvene strele. Po zakonu ti je ispaljuješ. Namerno je ispalio ka suncu da je ti ne bi video. U redu je. Kad sam bio kao ti, bio sam odličan tragač. Vidimo se uskoro, Jakari. Srećno, medvede koji sanja. Stvarno brinem. Pada mrak, medved koji sanja neće ništa videti. Moraće da prespava u šumi. Siguran sam da ume da se stara o sebi. Kad je bio mlad, danima bi ostajao u šumi da posmatra životinje. Prokleta strela, oči me izdaju. Moram da nađem mesto za prenoćište. Bez hrane. Bez krova nad glavom. Dobro, bar ne pada kiša. Uvijek sam želeo da živim kao medved u šumi.
Vidi, vidi! Koga to vidimo? Sad imam novi luk, šta kažeš? Još je precizniji, a laganje ko perce. Znaš, stvarno treba da zahvalim medvedu koji sanja što mi je onaj drugi polomio. To baš i nije smešno. Nećeš se smejati kad se medved koji sanja vrati u logor. Zaboravljaš da ga je osudilo celo pleme. Medved koji sanja je možda isteran iz plemena, ali on svugde ima prijatelje, a ti nemaš. Možda si u pravu, ali ja nisam morao da provedem noć sam na kiši. I ne pomišlje da mu pomogneš. Posmatram te. Čekaj malo, ti si onaj losa čistine, baš lepo od tebe što si došao da mi se javiš. Možeš da zvuči čudno, ali divno sam proveo noć. Manitu, moja leđa se baš ne slažu. Hvala ti, baš mi je to trebalo. A sada bih mogao nešto da pojedem. Neverovatno, medved koji sanja mora da umire od gladi, a los mu je pred nosom. Čekaj me tu. Sunce je promenilo položaj. Ne znam gde sam. Jel tražiš crvenu strelu, Jakari? Zdravo, lasice. Otkud znaš? A kako znam? U šumi se sve vidi i čuje. Medved koji sanja je dobar čovek. I zato sam došla da ponudim svoju pomoć. Baš lepo od tebe. Ali zašto želiš da pomogneš? Zato jer medved koji sanja poštuje životinje iz šume. Znam. Ali najponosniji oblak je poklepni lovac, on ne zna kad je dosta. Vidi, poveo sam neke drugove da nam pomognu. I los iz čistine je naš drug. Upravo sada on pazi na medveda koji sanja. Shvataš? Mi samo želimo da pomognemo. Ove bobice su slasne, a pogled je fantastičan. Ako moram da ostanem u šumi, ovde ću se nastaniti. Zašto prosto ne ubiješ tog losa ako si toliko gladan? Ostavi tog losa na miru. Odlučio sam da ga zaštitim. Ma hajde, to je samo životinja, divlja zver. Snovi su ti pomutili razum. Ti si veći divljak od svih šumskih zveri zajedno. I jedino si ti poludio u ovoj šumi. Ako znaš šta treba da radiš, brzo nađi tu strelu. Stvarno, juče si hteo da nestanem, a? Ti ne znaš šta hoćeš. Dosta više, a sad mi se sklanja iz puta, moram da ulovim losa. Ne, neću ti dozvoliti. Ma nemoj! Srećno! Ni traga od crvene strele. Hajde da nastavimo ovuda. Ili možda onuda. Ovo šuma je tako velika. A šta ako strela nije na zemlji? Možda je zapela negde visoko na nekom drvetu. Tako je, to mi nije palo na pamet. Kako ćemo gore da je tražimo? Ne možemo ni zemlju da pretražimo. Reći ću svim vranama i svrakama da je traži. Ako je strela na drvetu, onda će je sigurno naći. Kako ću da preživim kao medved? Ne mogu ni sa mladuncem da se merim. Šta? Šta rade ove ptice? Pogledaj ono jato. To je loš znak. Nadam se da se ništa nije desilo medvedu koji sanja. Daj podlosti, oblak dolazi k taba, juri me! Smirite se, ne morate svi da se sakrijete. Ako budemo hrabri i složni, otarasit ćemo se najponosnijeg oblaka zauvek. Nadam se da će ti plan uspeti. Crvena strela je suviše okrutna kazna. Oduzela nam je medveda koji sanja, jednog od najboljih među nama. Mislim da bi veće trebalo da izbaci taj zakon. Tako je, ja se slažem. Endo je odlučeno, samo se nadam da nismo predugo čekali. Hajdemo u šumu da nađemo medveda koji sanja. Uh.
Šta taj los umišlja? Malo Rike ga neće izvući iz ovoga. Ovde ja nisam siguran da mogu da... Da, možeš. Svi računamo na tebe. Toliko je uplašen da ne može ni da trči. I si na redu. Riči koliko te grlo drži. Ništa ne može umaći streli najponosnijeg oblaka. Ha? Gde su nestali? Šta je toj lasici? Vraćaj mi odmah taj luk. Vraćaj ga. Eto zašto služe prijatelji najponosnije oblače. U pomoć! A, jel to ja sanjam otvorenih očiju? Možeš da zadržiš šumu! Ja se ovde više ne vraćam! Pa nadajmo se da će održati reč. A? Crvena strela! Bila je u granama! Hvala, Sfrako! Možeš li mi učiniti još jednu uslugu? Evo šta ćemo... Ko bi rekao, najponosnijeg oblaka juri los. Šta ti je to u kljunu, ptičice, a? Izgleda da ću noćas spavati u svom šatoru, a? Crvena strela, e, pa to je lepo iznrađenje. Verovatno treba da zahvalim šumskom duhu. Hvala svim mojim prijateljima. Medvede koji sanja, uspeo si. Tako sam srećan što vas vidim. Dobrodošao nazad u pleme, medvede koji sanja. Za Minimax televiziju obradio studio Klarion.